Ja racionalno koristim električnu energiju. A vi? Moja ideja za štednju struje, a ujedno i vode, je da se leti kad je lepo vreme, sipa voda u balone, stavi se na sunce, ona se ugreje, tako ujedno ne uključujemo ni bojler, a ne trošimo ni vodu. Ja koristim LED sjednice. A ja koristim štedljive sjednice. Kad završim sa radom na računaru, uvek isključim kompjuter da ne bih bespotrebno se trošila električna energija. I ja takođe. Recimo, krenemo od osnovnog. Svi imamo naviku, jutro kad se probudimo, palimo televizor i više ga i ne primećujemo dok ne legnemo uveče, mnogima gori noć. Tako da na neki način, recimo, on odlači dosta energije, a prisutan je više zvuk nego slika. Ja brzo otvorim i zatvorim frižider kako bih uštedio električnu energiju. Posle 10 časova uveče uključujem tea peć kada je jeftina struja, naravno mora i to da se gleda, kad se štedi energija, štedimo i novac. Električnu energiju ne koristim za kuvanje, koristim plinski rešo. U situaciji kad nemam plina u kući, moram da koristim električni šporet, onda vodim računa da ne stavljam malu šerpu na veliku ringlu, nego odgovarajuće veličine. Ja primenjujem sva ova pravila i racionalno koristim električnu energiju.